Sad ja ne znam, morat ćemo našeg narednog gosta da pitamo šta je on u stvari. Da. Jel ima nekoliko zanimanja ili ne, hobija, to ćemo čuti od njega, ali da nam kaže šta je on u stvari. Da li je programer, ronilac, podvodni fotograf, snimatelj ili avanturista? Večiti avanturista. Kad vam on bude ispričao gde je sve bio u svetu, s kim je živio, bit će vam sve jasno. Miloše, dobrodošli. Hvala vam puno. Pa jedini pravi odgovor na to je možda da. Možda da, za sve. Četiri u jedan. Sve si, Miloše, sve u jednoj kombini. Pa otprilike, tako. Prava jedna kombina. Ajde, reći ćemo zašto kombina, to stalno pominjemo, kad si ti u pitanju. Međutim, mene interesuje, gde si ti bio, gde si proveo 7-8 godina, gde si živeo? Pa 7-8 godina sam bio najviše u Aziji, najviše na Tajlandu i tamo sam otišao na dve nedelje, tad sam bio programer. I fotograf podvodni. Otišao si na dve nedelje, šta da radiš? Da nešto snimiš ili da uživaš, da se opustiš? Da uživam, da radim online, jel te kako mi programeri to volimo. I kad sam otišao tomu, jednostavno mi se previše svidjelo. Pa rekao, hajde još jednu nedelju. Pa hajde mesec dana. Pa na kraju istekla mi viza, sad moram izaći. Rekao, hajde gde ću? Hajde idemo malo u Indoneziju. Posle toga istekla tu viza, idemo u Kambođu. Posle toga u Vijetnam. I onda sam tu napravio jednu turu od 9 mjeseci sigurno putovanja po Aziji. I onda svake naredne godine, 7-8 mjeseci narednih, sam se vraćao u Aziju. Isto tako uvek ostajao. I tamo sam ronio malo, što se kaže, freelance-ovo. Malo fotkao kad budu turisti, kad su željni podvodnih fotki, pa i njih. Tako da, kombinacija svega. Lepo si ti to upakovao sve. E sad, šta je kombina? Da ne pomisle gledalci da se mi šalimo. Kombina je moj kombi koji sam pretvorio u kamper i u kojem sada živim. Kombina je kuća. Kombina je sve. I čekaj, kombinom ne možeš sada u Aziju. Tehnički možeš, ali... Ali za to ipak treba malo više para. Tako da možda je to nešto. To je neki plan koji nadam se da će nekada da se obistini. Dobro. I gde putevi kombinu vode? Po regionu ovde ili? Za sada smo bili najviše tu po regionu. Srbija, Bosna, Crna Gora, Grčka, Albanija. Bio sam i na Kosovu i Metohiji. Tamo sam dosta vremena proveo. Makedonija. I sada sam se ovde malo vratio da vidim porodicu, pa ćemo vidjeti dalje. Pomno te slušaju momci iz našeg narodnog ansambla sve vreme i moram da te pitam za ono ostrvo. Gde si bio u Aziji? Gde je to bilo? Ko Lipe. Ko Lipe se zove? Tako je. Ko je tamo? Neko pleme? Šta je bilo? Tamo ima pleme Ura Klavoji sa kojima sam ja isto jako puno vremena proveo. Sa njima sam i ronio, pošto oni imaju sisteme ronjenja, to je ludilo. Bukvalno imaju kompresor na brodu, zabiju crevu u masku i dole idu po zamke. I onda kad je udarila korona, ja sam tamo se lomio da li da ostanem ili ne. I svi, koliko je bilo turista, svi su otišli. Manje više ja i još nekolicina ljudi je ostalo tamo narednih 3-4 meseca u jeku korone. To je bila jedna dobra odluka i stvarno je bilo neverovatno sa njima stalno provoditi vreme. I si živao sa njima? Da, da. Lovili ste ribu? Pa da. Mislim, nisam taj level, naravno. To je nivo koji su oni tako sve živeli, ali... koliko sam mogao, koliko je meni posao dopuštao, išao sam sa njima, snimao, fotkao i na kraju sam isto to i složio u jednu knjigu. Prelepo. Koji sam hteo da vam donesem i totalno... Sljedeći put kad se budemo družili knjiga. Sljedeći put kad budeš došao sa kombinom, pravo u studiju. Miloše, verovatno ljudi odmah kažu kad vide tebe u kombini, blago tebi. I vidimo sad i po ovim snimcima i fotografijama da kombina razne kombinacije doživljava po svim godišnjim dobima i vremenskim periodima. Sneg, kiša, sunce. Za sada nema problema. Kada bude, bit će baš problem. Kad je najlepše? Najlepše meni je neko proleće. Tada onda mogu, imam tu neku ekipu po Bosni sa kojom ronim i onda kad krene proleće odemo pa idemo ti po jezerima ronimo pa nekad odemo i na more. Fotkamo, snimamo, pravimo... E, kad si pomenuo Bosnu, ima jedna priča sa ratnim veteranima, si nešto lepo radio. Tako je. Ima jedna ekipa ratnih veterana tamo u okolini Lukavca. Ima jedno jezero koje je jednostavno predivno. Znači, čista voda, kada zaronite, to je jedno 2-3 metra vidljivost za jezera, to je jako lepo. I oni su u ratu, nažalost, izgubili, neki su izgubili ruke, noge, ovo, ono. I trenutno, kako se zove, tamo se održava u stvari jedno fotografsko podvodno takmičenje. I to trenutno okuplja ekipu iz celog regiona, dolaze iz Srbije, iz Hrvatske, naravno iz Bosne. Jesu dobri?
pod vodom. Odlično. Odlično. Pa oni takođe i učestvovali u emisijama spašavanja ljudi, tako da su stvarno su sjajni. Bravo. Nekoliko stvari imam. Prvo, na brzinu, blic odgovori, molim te. Najlepši neki predeo koji bi izdvojio u Srbiji i možda najlepši koji s tebi dopao u regionu. Gde bi nas pozvao da odemo, na primjer? Bez obzira na ronjenje fotografije to, nego tebi šta je najljepše? Meni se jako svidjela Suva planina. Suva planina? Suva planina. Da, ko stare planine dole. Tako da. Je, tako. A region, na primjer, je bi izabrao nešto? Region, definitivno Makedonija, izvori Crnog Drima i arheološko nalazište Zaliv Kostiju. Bravo. Još jedna stvar. Ti živiš na tim putovanjima u kombiju, koji si pretvorio u kamper, to ono što si rekao. Tako je. Kako... Prijatelju, pošto si visok, nisi sitan, imate, a kombi nije mnogo veliki, priznaj. Malo sam sugojio, to je istina. To je istina, ali eto, to je, navikne se čovek. Kombi mi je taman visina da ne udaram glavom. Ali, vama mi to bio malo problem. Da. Dobro. Ali navikne se čovek. Jednostavno, meni je uvek bilo najbitnije da mogu da spakujem svu opremu i za penjanje i za ronjenje. A gdje ću da spavam, to ne veze? Ima, za sad ima mesta u nekoj budućnosti kada nabavim neki veći kombi, bit će odlično. Izvini, drago moje, samo kad... Ne, ajde, još 12-13 pitanja postavi ti. Koliko ti je trebalo da napraviš ovo? 6 mjeseci. Sam si radio? Sam sam radio, 0 znanja, pa polako krenuo izolaciji da učim, pa o drvenari, pa koji mi alat za ovo treba. Najgore je bilo da učim o struji. Ali to kad sam naučio, to sam bio najsrećniji kad sam to naučio i kad se ništa nije zapalilo, to je to. Slušaj, Miloše, moram ja jedno, pa ćeš ti posle dok nam bude kad završio, da. Gost. Kad krene ekipa Šarenice na letnji karavan, mi negde krajem juna krećemo po Srbiji, za sada nismo po regionu. Lepo kombina sa nama, ti u kombinu i snimamo prilog, jel može? Dogovoreno. Vi se mislite da se ja šalim, ali obično ljudi se šale sa time. Kao dođu, ja uvek dođem da god me pozovu. Vidimo se. Dogovoreno. I uvek kuću vozi sa sobom čovjek. Pa kad može. Hvala ti, divna ti je kombina i prelepe smo danas slike i snimke gledali.